Aleksandra Prijović se posle 10 meseci muzičke pauze vratila poslu i snimanju spotova za nove pesme, a u razgovoru je progovorila o navodnoj aferi svog supruga sa nepoznatom manekenkom. Kako kaže, tvrdnje da je suprug varao dok je bila u drugom stanju nimalo je nisu potresli, budući da ga 24 sata dnevno drži na oku. Mi smo 24 sata zajedno, ne razdvajamo se po ceo dan. Što se tiče toga da me varao dok sam bila trudna i viđao se sa nekim, mogu da kažem da je to uradio jedino ako je uspeo da pobegne noću dok sam ja spavala. Svaka mu čast onda, kaže Prija i ističe da je Prija odmor od 10 meseci, ali da se istovremeno uželela scene. Bilo mi je čudno što se odmaram, ali sam se nakon nekog vremena navikla. Sada kada se vraćam muzici i snimanjima, teško mi je što sam razdvojena od sina i tih nekoliko sati. Grlim ga i ljubim pre nego što krenem i govorim da će se mama brzo vratiti kući. Nedostaje mi kada god nisam pored njega. On je zaista dobra beba, priča pevačica koja planira da ima još dece. Moj povratak na scenu ne znači da ne želim više da rađam. Planiram da imam još dece, pogotovo sada kada sam osetila koliko je majčinstvo predivno. Želela bi da imam bar 2 dece. Ja sam jedinica, a oduvek sam želela da imam brata ili sestru, priča Aleksandra i objašnjava zbog čega sina nikada ne bi dojila u javnosti. Svaka žena treba da odluči šta želi da radi sa svojim detetom. Svaka ima pravo na izbor i da doji i da ne doji. Što se mene lično tiče, ne bih dojila u javnosti. Nikada o tome nisam dublje razmišljala, ali mislim da nema potrebe za tim. Moja beba se dohranjuje jer nemam dovoljno mleka. Upravo zbog dohrane ne bih morala da dojim u javnosti, jer i da se negde desi da ugladni i da treba da jede, ima flašicu, ističe pevačica, koja će sina podržati ukoliko odluči da krene njenim putem. Ukoliko moj sin bude izrazio želju da se poput mene bavi pevanjem, podržat ću ga se iz srce. Kada sam se odlučila za pevački poziv, imala sam punu podršku majke i oca. To mi je oduvek mnogo značilo i trudit ću se da takav oslonac budem svom detetu, zaključuje Prijovićeva.